Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas punim plavi paradajz ili patlidžan mlevenim mesom. Krećemo odmah sa radom. Ja sam kupila tri, dobro oprala, zasekla i sa jedne i sa druge strane i krećemo sada da ih čistimo. I evo, svaki plavi paradajz nožićem sasečemo otprilike na pola. Evo i ovaj, da vidite. I sada ovaj unutrašnji deo čistim. Evo ovako, jednostavno zasečem nožićem svuda gde je ovaj mesnati deo. I kašikom vadi. Evo da možete sve lepo da vidite. Vrlo jednostavno, ništa teško nije. Ovo sada što vadim i njega ću da upržim, ništa ne bacam. Eto. Evo ga. Samo prvo da vidite. To je to. I sada normalno kašikom pravite malo veće udubljenje. I sada očišćen ovaj plavi paradajz posolimo malo po prstohva dva. I dodamo malo ulja. Evo ovako četkicom utopimo gde je ulje i samo ovako premažemo. Eto tako. I ja ću sad njih da uključit ću rernu na nekih 90 stepeni, neka se onako lagano, ne da sada da se skroz onako ispeku, nego malo da smekšaju. Nekih 15 minuta sasvim je dovoljno. A za to vreme pripremamo fil. Pripremila sam tiganj, ringu sam uključila, ubacit ću 80 ml ulja. Jednu glavicu iseckanu već crni luk, jednu manju crvenu papriku i patlidžan. Doduše nisam sve, već pola. I krećemo sada sa prženjem. Može da se doda i prstohvat soli. Eto tako. Dobro upržen luk i ova paprika crvena je prisutna i malo patlidžana, stavit ću dve kašičice aloe paprike, promešat ću sve lepo i ubacit ću mleveno meso, 500 grama mešanog mlevenog mesa. Promešat ću sada sve to lepo. Idemo dalje. Dodajemo malo suvog začina. Evo ja ću jednu kašičicu. I još jednu, dve, da ne bismo presolili. I pola kašičice soli. Promešat ću sve to ponovo.
pojačat ću sada temperaturu i tu mogu da dodam malo i bibera, ravna kašičica malo, baš ravna. I u sve to dodajem nekih 50 ml paradajz sosa, ovog domaćeg. Otprilike 3 kašike. I neka sada malo, neka krčka. Nekih 6 do 7 minuta. I na kraju dodajem 100 g iseckanog kačkavalja. Isključit ću ringu. Sad, da li je seckan ili je rendan, potpuno isto, on će svakako sada da se otopi ovde. Što se soli tiče, taman je kako treba, sve. Nisam preterala, taman baš onako, verujte mi. Te tako i vi, pomalo, pomalo, pa bolje dosoliti nego kada se presoli, mora se dodavati, ne znam, malo šećera da se ne ukrališe i kiselina i, i sama sol, ovako, pomalo. Eto, sklanjam sada sa ovaj ringle da se malo, malo ohladi i posle još malo i kreće punjenje. I evo, kao što možete da vidite, pripremila sam 2 komada jaja i njih ću sada umutiti kratko i dodati jednu pavlaku. Sve to sada lepo sjediniti, pavlaku sa jajima. I sada u malo ohlađen fil dodajemo pavlaku i ova 2 komada jaja koja sam sjedinila sa istom. I sve to lepo, lepo promešamo. Da bi sve to bilo lepo i kompaktno. I evo, krećemo sada sa punjenjem. Isti ganja, pa u patlidžan. Neverovatno koliko je ovo mleveno meso i sve ovo što sam dodala, preukusno je, verujte mi. Baš, baš preukusno. I evo, jednu sam napunila, zatim sada preko dodajem krčkavalj i jedan kolut do 2 svežeg paradajza. Eto tako, pogledajte kako lepo. I sve tako do kraja. Punimo. Od ozgo kačkavalj, 1 do 2 kolutića ovog paradajza i milina jedna, pogledajte. I
I evo, drage moje žene, drage moji prijatelji i pratioci, kao što vidite, patlidžan je poređan, napunjen je baš onako dobro, stavila sam kačkavalj od ozgo, stavila paradajz, uključila sam rernu na 170 stepeni i peći ću nekih 20 do 25 minuta. Nakon isteka 20 minuta, ako je dobro pečeno, ja vadim naravno iz rerne i kreće degustacija. I evo, poštovani moji, drage moje žene, drage moje carice, kraljice, drage moje duše, drage moji prijatelji i pratioci, kao što vidite, punjeni patlidžan je na stolu, a stvarno je preukusan. Pekao se tačno 20 minuta na 180 stepeni. Neverovatnog je ukusa, prelepog je izgleda, ajde izgled manje više, ali ukus je fenomenalan. Evo, pokazat ću vam bliže da možete da vidite. Baš su onako pune ovog fila i verujte, meni ovde više ništa nije potrebno, samo malo, eto, jedna kod, može, pavlaka, sir, šta god, mlečno, bez hleba, bez ičega i to je to. Znači, hleb nema potrebe. Za mene, a znam da majče hoće. I evo sada da isečem da vidite kako je to lepota. Pogledajte. Znači, puno fila. Ja se izvinjavam, majka je došla, kuca laje, oprostite, sve je ovo uživo, ja ovo majko sad našla da laje. Evo, pokazat ću vam da vidite ovako. Sve da vidite, mora da se to vidi. Pogledajte koliko je to sve puno. I naravno, evo da probam, još jednom izvinite za moju kloji. Ovo je nešto neverovatno. Verujte mi. Fantastično. Kompaktno. Znači, bukvalno vam ne treba ni nožić. Eto, drage moje žene, drage moji prijatelji i pratioci, ako želite, napravite. Vrućine su, ovo vam je dobro došlo. Pogotovo ko voli patlidžan, a ja ga stvarno obožavam. Toliko što se tiče današnjeg videa. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Lepo pozdravljam se moje drage žene. Opa, hvala vam od srca na svemu. Hvala vam na podršci od samog početka. Hvala mojim prijateljima i mojim pratiocima. Od srca vam želim svako dobro, puno zdravlja kako vama, tako i vašim najmilijima. I do nekog sledećeg videa, ukoliko već sutra, eto vaše lete sa nekim novim receptom, a do tada još jednom svako dobro vam želim od srca. Ćao i još jednom izvinite za kucu i za ove motore.